brate, Uvek. do početne stanice. Zato smo tu uvek. Do početne stanice Lešće groblje. Bolje da je početna nego da je krajnje. Pa dobro, to što jeste. Šta nikad. Znaš šta sam razočaran? Šta? A predsjednik će sada dočeka ovog predsjednika Kine, a neće nas da ispoštuje što krećemo na put. Daj. Trebalo je da dođe na otvaranje, da preseče neku vrpcu kad kreće. To. Ali znaš šta, ajde, s druge strane, znaš, ipak je ovaj došao čovjek preletao toliki put, pa kao ajde, znaš. A dobro, Kina nam je bratska zemlja. Si, brat. A to vozite Segway. Pa jest. Što jest. U stvari, on je došao u ličnu inspekciju vozila. Da proveri da li je sve po standardima koji Segway propisuje. Možda je možda su htjeli obojica da dođe, međutim ovo je nešto kasnije u led, pa... Pa da, moguće. Težak je saobraćaj. Kakav je plan? Fantastičan kao i uvek. Samo da ti kažem jednu veoma bitnu stvar. Jel vidiš ono brdo tamo? Vidim. To je naš početak i naš kraj. To ne zvuči obećavajuće. Zavisi kako prođemo. Budući da sam ja planirao sve je moguće. Jedini najoptimističniji u našoj ekipi je gospodin Miloš iz prostog razloga što ne ide sa nama. Da, samo to. Samo da pustimo ovo. Trebali bi da krenemo polako. Nešto mi se ono vreme tamo ne sviđa, pravo ti kažem, mnogo smo se... Morat ćemo malo da bežimo od kiše. Može? Jel imaš ti kod tebe na mapi ovo, znači Slanački put, pa onda ovdje naglo skretanje desno, to? Manje više. To nisam nešto video kod tebe, pa zato. Sad ćemo imati. Može? Eno je kiša! Kako? Kiša! Pravo tamo! Šta bi brile? Au, brate! Čekaj, trebalo negdje tamo.
super, super, malo su nestabilni. Pa da, zato što misle treba da izduvamo gume. Ovdje je bilo super predjela za snimanje i fotkanje. Pa da, ali gledaj vreme, kako je. Da, moramo da požurimo malo. Pa zbog toga samo. Važi, ajmo onda da ne gubimo vreme. Ajde. Promašili smo skretanje opet. Kako? Trebali smo tamo. Aha. Evo, možemo i pravo, ajde. Gdje smo mi stigli, a? Smo na dobrom putu. Pa trebalo bi. Meni ovo deluje da je suprotan smer od onog koga si hteo. A jebem li ga? Nije. A jao, jest. Idemo ka skeli sada. Jest. Mi idemo u suprotnom smeru sad. Ma znam, ali ima prečica ovamo, preprečit ćemo pa ćemo se vratiti na put. Pa gdje hoćeš da se vratimo? Ma vidi, proći ćemo ovdje. Pa ćemo se vratiti Kod velikog sela? ovdje, pa ovamo. Da. Tu ćemo izgubiti dosta vremena. Pa već su izgubili dosta vremena, Jao, to je što- jedini put da se vratimo. Genije si. Mislim da treba da idemo ovamo.
mi odavde imamo nekih 30-35 km asfalta. Po ovoj kiši. Tako da ja mislim da nam je trenutno jedina opcija, ako nećemo da zakampamo ovde na pumpi, je da pokrijemo stvari da krenemo u tom pravcu. Nemamo šta drugo. To je to. Obučemo odela koja imamo, zaštitimo se i krenemo. Nema nam druge. Mislim da ako idemo skroz široko da možemo se provučemo ispod. Sad imamo varijantu, ili ćemo da produžimo Smederevski putev, otprilike ovoliko nam je ostalo, ili ćemo da pokušamo preko Begajličkog brda. A ne znaš tamo kako izgleda, nisi bio? Pa bolje onda putem da se ne zaje... Pola 6. Ćemo ovim, a? Dok mi stignemo, možda bude i 6, 6 i 15. A da, ako krenemo preko brda, ko zna kako ćemo, ajde. slavit ćemo u noći. To je to. Peđa, stiže. Sjajno, a? Čim tako mudruješ... ne, što ne valja. Ja, vrtice, uopšte ne mogu da verujem što su mi, na koga smo ideju došli, ali dobro. Kako misliš došli? Pa ti si došao. Ja, dobro, ja sam, koju sam ja ideju došao, dobro. Ja se ništa nisam pitao.
Pa dobro, istina, znaš, a vidi, ti znaš da ti ja kad kažem imam ideju, to automatski, to što ja mislim da je dobra ideja, ne znači da i ti trebaš da misliš, valjda si to poručio. Pa nisam, to je problem. Da. Ona kišara što mu se uhvatila, ona bilo jeziva, znači ono... Nije da je nismo očekivali, Da. ali smo se nadali da je ipak neće biti. Pa dobro da... Nije baš mnogo pomoglo ni to što smo krenuli kasno i što smo promašili put. Dobro, malo smo krenuli suprotno pravcu od onoga što sam ja ucrtao, ali nema veze. Ali ne mnogo, malo suprotno pravcu. Malo suprotno pravcu, da, ali dovoljno da izgubimo jedno dobrih 2 sata. Tako, da. Što je do duše doprinjelo da avantura bude veća. Da. Jer ako ne zažališ, kako je tvoj ćao rekao? Ako u nekom momentu poželiš da nisi ni krenuo, to znači da je avantura. Da, znači bio od starta da smo u avanturi, pre nego što smo krenuli. Tako je. Ja, dobro. Ništa, šta nam je plan sutra? Pa da ništa ne z***am. Ako je to nekako moguće. Možda je najbolji plan da nemaš nikakve ideje. Za početak. A posle ćemo lako. Ne, znaš šta, sutra bi trebali da stignemo do eliminacijuma. To nam je kao plan bio za drugi dan, pošto ovaj prvi dan je totalno, mislim, sve je krenulo tako, bukvalno. Trebalo je da od Višiškog brda krenemo pravo da siđemo dole do autoputa, kad prođemo Leštane, autoput, Zaklopače i onaj deo, sve to pređemo off-roadom onim brdima, znaš. Koju smo mi izgubili u startu, i to čim smo krenuli smo se izgubili, a već je krenula kiša bila. Mislim, to smo vidjeli sa pravca. I sutra je zapravo plan da krenemo ranije, da se bar naspavamo danas, da stignu do eliminacijuma, tamo prespavamo i onda već idemo, vidjet ćemo da ćemo stići do Vršačkih planina, pa ćemo Deliblatom i onda proći uz Dunav sa desne strane. To je već previše planova. A to je ideja, ja kažem šta je ideja, razumeš, a plan za sutra je samo da se dokopamo eliminacijuma u neko normalno vreme. Više onako fleksibilno, imamo neku okvirnu ideju pa ćemo mi tu da se uklapamo u odnosu na kišu i na eventualno greške u putu, trasi i što. A dobro, realno mislim, vidi, mi da planiramo nešto kao off-road, danas ćemo ovako, onako, to očigledno ne funkcioniše, tako da... A dobro, bilo je zanimljivo, reći. Ne. Bilo je. Nismo ni očekivali da će biti manje zanimljivo. Da. Tako da očekivanja su ispunjene. Jedino šta nismo uspeli, to je zbog cele te frke da snimimo neke lepe kadrove. Imali smo onaj deo, ti si snimio kroz šumu. I bilo je tamo onih proplanaka, a tad smo u stvari vidjeli da dolazi ona velika kiša, ja sam što bio pokazivao. Najfotogeničniji delovi su bili kad smo promašili put i bežali od kiše. Da. I opet smo stigli, kad smo stigli od pola 6, pola 7, pola 6 nešto. Iako smo od Kaluđerice, malte ne, još pre Kaluđerice smo izašli na put, Smederevskim putem smo svoje vreme dolazili do ovdje. Sreća pa smo našli napuštenu benzinsku pumpu, ispod koje smo stali da se zaštitimo od kiše, popakovali, izvukli kišnu opremu. To je bilo dobro. Baš smo se dobro pripremili, ako ništa drugo. Jeste. Nego, šta, ja sam dole video i pošto mi imamo dosta napakovanih stvari, mi ako napunimo onaj kanister od 10 litara vode, gdje ćemo mi to da stavimo, majke? A nismo razmišljali o tome da ti kažem. Ali smo ga kupili! Da mi to imamo. Šta ćemo se tim, to ćemo da vidimo. Ja, pojma, vezat ćemo do dozgo da nešto smislimo. Ništa, ajde, večeras ćemo da zabodemo ovdje kod mene u vikendici. Bar na krevetu, da krevet ima. Da pregledamo materijal. I da pregledamo materijal, da vidimo šta smo sve mogli da nismo snimali. Bravo. I u suštini to je to. Mrtav sam od ja da se spremam za spavanje. Sutra ranije ustajemo i krećemo. Bez previše planova. Bez ikakvih planova. Bez ikakvih planova. Imamo ideju. Imamo ideju.